Ustaj odmah! Ustaj! Ko si ti? Gde sam ja? Ljudi, ou! Šta se dešava ovo? Ko je ovaj? Izađi, daj mi drva! Šta kaže? Da mu dam drva, ali zašto? Gledaj, ima! Dijamantski mač, čekaj! Šta imamo mi ovdje? Dijamant? Ovo nešto ne valja. Okej. Okay. Ej, Bro, odmah daj drva! Da, da, imam drva, imam drva, evo ti, uzmi. To je to. To je to, jel sve u redu? Ovo vreme sutra is... Da, is, sutra ću isto to da donesem, okej. Okay. O, da, sada se sećam gde sam. Ljudi, ja sam zarobljen u selu nubova, gde svaki čovek u ovom selu nub. Sad se sigurno pitate, pa kako smo svi ovde nubovi? To se pitam ja. Ne znam ni ja kako smo svi nubovi, ali mi smo zaboravili da igramo Minecraft, apsolutno ne znamo da cepamo drva, ne znamo da kopamo. To nas sve uče ovi pro igrači. Većina nubova i umire od gladi, jer nam takođe ti pro igrači daju hranu. Ali kada ne uradimo naše zadatke, naravno da neće da nam daju hranu. I zato velika većina nubova umire. Molim vas, dajte mi hranu, molim vas, gladan sam, ne mogu da umiram od gladi, Samo što ljudi, ja ne znam odakle meni ovaj dijamant ovde i zašto imam hunger efekat. Ja ću da ostanem bez hrane, ljudi. Čekaj, imam ovde neku knjigu, tu sam verovatno nešto zapisivo. Drva cepaj sekirom, ne svađaj se sa proigračima, jedi da ne bi umro. Ja ne znam zašto se ničega ne sećam, apsolutno se ne sećam šta sam radio juče, a kamoli kako da igram Minecraft, apsolutno ne znam kako da cepam drva. Čekaj, čekaj, imam ovu knjigu. Drva cepaj sekirom. Ja nemam sekiru, imam wooden pickaxe i woodenu lopatu. Ja nemam sekiru, kako da dobijem sekiru? Čekaj, možda da pitam nekog nuba ovde iz ovog sela. Pro igrači nas takođe uče nečemu, to jest kopanju i cepanju kako bi njima bilo lakše. Nekako bi mi naučili da igramo Minecraft. I zbog toga nijedan noob ne voli pro igrače. Možda će čovek odavde da mi pomogne, to jest noob. Ej, ej, o, izvini što sam ti otvorio vrata. Ej, jel mogu da uđem, ej? Jel me čuješ? Jel možda otvoriš vrata? Šta ti treba? Ej, izvini, jel mogu da dobijem sekiru? Jel imaš možda sekiru? Naravno da imam. Okej, mogu da dobijem, molim te. Naravno, evo. Molim? Dobio sam drvo. Jel ovo drvo, ljudi? Čekaj, šta je ovaj blok? Jel ovo sekira? Moram da vidim da li je ovo sekira. Ne mogu baš da cepam drva sa ovim, ljudi. Ne znam nikako izgleda sekira. Čekaj, možda me je zezno ovaj čovek. Ne mogu nikako da cepam drva, ljudi. Pogledajte ovo, ne mogu. Ovo nije sekira, glupava. Šta je ovaj blok uopšte? Čekaj. Ovo je zemlja, pa piše mi ovde. Moram odmah da zapišem u ovu beležnicu. Na svakom itemu piše njegovo ime. Uspeo sam još nešto da ovde napišem kako bi se snašao bolje, jer sam skroz zaboravio sve. Niko od nas nubova ne zna šta je van ovog ovde sveta. Jedini svet koji smo videli koji je izvan ovog našeg sela i ovo ovde mesto, kada idemo da kopamo. Ovi pro igrači nas drže zarobljenim ovde, ali ne znamo iz kog razloga. Ne znam kako da... Ej, gospodine, jel mogu... Jel znate koje... šta je sekira? Šta je to, nema pojma! O, bože! Okej, ovaj pokušava da... cepa drvo! Šta? On je uspeo da polomi drvo! Kako? Uzet ću mu ja ovo. Uzeo sam mu jedno drvo. Kako to radi? Gledajte. Još jedno drvo je ostavio. Morat ću da ga pitam, ljudi. Ej, je li ima neko kod kuće? Ej, ej, možda mi otvoriš, ej. Ow! Slušaj, teo sam da te pitam, da li imaš... Kako cepaš drva? Kako to radiš? E, uspeva ćemo te. Da, kako si to dobio? Jel to sekira? Jeste.
Jeste? Uđi unutra da ti objasnim. Okej, šta da mi pokažu? Okej, šta si hteo da mi pokažeš? I on je noob, ne znam kako znaš... Ovo je drvena sekira. Da? To je sekira. Ne smiješ nikom da kažeš za ovu. Aha, neću nikom da kažem. Evo ti ovaj, ne kaži nikom za ovu drugu. Hvala ti puno. Da, to jeste sekira. Hvala ti, dve si mi dao, hvala ti puno. Neću nikom da kažem, ne brini se, sve je u redu. Okej. Kako se sada ovo koristi, ljudi? Jel se ovako Kako se koristi sekira? Kako se koristi sekira, ljudi? Zašto ne mogu da pocepam drvo? Zašto ne mogu drva da cepam? Glupo mi je sada idem nazad da pitam ovog. Ajde mi da vidimo koga još imam u komšiluku. Upamač, dođite, proizrači, dođite, nešto nije u redu sa mojom kućom, nešto mnogo strašno, dođite, brzo, upamač. Brzo, proigraču, dođi brzo, vidi, dođi, uđi unutra, zatvori vrata, uđi brzo. Vreme da mi odgovoriš na neka pitanja. I sada ćeš da vidiš glupavi proigrač... Neko mi kuca. Jel ima nekog ovde? Ooo, Rage, pa gde si bre ti do sad? Kako, gde si ti bre? Oni glupavi igrači, proigrači, zarobio sam jednog, dođi unutra. Šta bre, zatvori? Šta bre, vidi ga kako je lep. I šta sad? Ma da, sada ćemo da vidimo, sada ćemo da saznamo sve odgovore. Okej, može. Mi znam sve, mi proigrači, samo hoćemo iskoristavamo rubove jer su lumpi, samo to. Dobro, bravo, pušten si. Okej, slobodan je, jel si siguran Kovalski? Hvala. Što je sre... ipak izgleda da nije slobodan. Kako sam slučaj? Polako, Kovalski. Ja sam najveći nub. Okej, znači moramo nekako nubove da spasimo i da Da li si siguran da hoćemo da ih spasimo? Vidi ovu budalu, ja bože gleda, Da, ne cepa se tako. Kako, brate, ne znamo da cepamo drva. Slušaj, Kovalski, imam jedan plan. Ajde da okupimo vojsku, lele, sad... Da, može! Ajde da okupimo vojsku nubova i da pobegnemo odavde. Može, ajde! Idem ja ovuda da ih nađem, da ih zaposlim. Okej, idi ti tamo. Gde je nestao ovaj, brate? Ja idem kod onog mog prijatelja što mi je pokazao sekiru. Možda je ipak bolje da pitam Kovalskog kako se cepaju drva, lele, tamo u grom udario. Gledajte, pažljivo! Znači, ovo je sekira, sa ovim cepate drva! Jeste razumeli? Ovako cepate, samo kliknete i cepate. Ajde sad, da vas vidim. Ej, Kovalski, hoću da te pitam kako se cepa drva. Okej, već imam to, ali nec. Opa. Hoće da... zašto neće sad? Treba ti jača. Treba mi jača? Gle ovo. Ti imaš tu jaču, kako kad imaš istu? Pa, ovo je fejk što je imam u rukama, sad ću ti dam ja ovu pravu. Jel imaš tu jaču? Tu je ona! Probaj sada cepaš! Okej, jel mogu sa ovom? Mogu! Kovalski, hvala! Okej, Kovalski i dalje uči, gledajte koliko ima ovih studenata ovaj Kovalski. Dakle mi ovaj blok došao u ruke? Šta? Šta se desilo? Imam komandni blok? Šta to znači? Čekaj, idem do ovog mog prijatelja. Jel ovde živi, jel da? Jel ovde? Plašio se, prijatelju! Pazi, molim te, pazi! Ti si dobio, okej, izlazim! I ti si dobio taj komandni blok! Za tebe je čuvar, pazi, ponašaj se kao nuk! Da, neću toliko glasno, izvini. Vidim, dolazi. Pravit ću se normalno, okej? Kako se kopa zemlja? Okej, pošao je. Okej, zatvori ta vrata. Gdje si znači dobio? Šta je to? Ja sam to dobio, pogledaj, imam ja to. Ne znam šta radio. Znaš čemu služi? Od hakera sam nekom dobio, nema pojma. Hakeri? Kakvi hakeri? Okej, šta će mi se napunio odmah? Koji blok je čuje? Jo, moramo da izađemo, ljudi. Ko je spomenuo taj blok? Lako šta? Ne znam o čemu priča. Onaj tamo, noob, prijatelj je spomenuo taj blok, od njega smo čuli, Jurika, ne znam šta je to. Dobro, hvala ti Kovalski, hvala ti puno. Ajde, unutra. Ajde. Ok,
Čekaj, zatvori vrata, vidio si ovo? Da, to je komandni blok. Komandni blok? A, da. Okej, okay, od hakera, definitivno. Je li neko hakjer? Oooo!